Ćao drugari, Torima ovdje. Ja bih želeo samo da se nadovežem na Dexov klip o reality showu. Ako ne znate o kom klipu se radi, ostavit ću vam u opisu link. Dex je bio u pravu, ja ne vidim čemu to da deca od 17 godina koja nisu psihički izgrađene ličnosti učestvuju u reality show programu. Zapitajte se čemu to vodi, deco. I vi roditelji što dopuštate to, zapitajte se čemu to vodi. Da li je normalno da vaša ćerka sa 17 godina bude u reality show programu? Realno, meni to nije normalno. Zbog toga nam Srbija i propada. Tako da toliko od mene, jeste klip kratak, malo više od minuta, ali šta ću, morao sam da odreagujem jer je tema takva da ja sam se negativno iznenadio kada sam čuo ko je ušao u reality show program. Toliko od mene, pozdrav.